Eto, gospodine, ja više ne znam što da radim sa mojom majkom. Pa smo je zato doveli ovdje da se leči od rakije, mislim od alkoholizma, da se malo izleče. Da, razumijem. A jel te, gospođo, vi ga baš mu ga dajete, mislim, pijete? Ma nije. Mislim, ja uzimam rakiju za obloge duševne. Da, razumijem, znači cepate ga. A ko ste vi? Sunđer Bob. Tata, bre, čuti. Nije, to mi je otac. Znate, on je veliki ljubitelj ovog Sunđer Boba. Pre neki dan, ceo dan preležao u kadi sa se nekim puževima. Jedva smo ga izvukli. Nego recite mi, ako i njega ostavimo ovde, je li ima neki popust? Pa ja volim puževe. Mnogo volim puževe, skupljam ih. Su mi onako lepi. Dobro. Ništa, nema popust. Ne može popust. Ništa. Gospođo, vi sad, gospođe Babo, vi ostajete ovde, a vidite. Ajde, za 2 mjeseca vam vraćamo babu. Idemo mi, majka. Ćao, Patriče. Porodice, da vidite ko nam je došao. Uđi, majka. Dobar dan. Bože, čero, na šta ličiš. Još malo pa baba možeš da mi budeš. Majka, vidi tata. Patriče. Takođe noće da mi pajki sa svojom ženicom. Čero, nabavi mi se kirče. Zdravo, tašta, zdravo. Pa zdravo, zete. Koliko vidim, nisi dobio polnu bolest od onih tvojih fuksi. Majka. Šta bre, majka? Da si pametna, pa i ti da se baciš u neki promet. Ali neće te niko, čero, i na šta ličiš. Dobrodošla, bako. Ko je ova grbava? Bože, majka, unuka ti to dođe. Ko bre, ovo moja unuka? Ajde bre, čero, tebi to neko podmetnu. Ajde, izađi napolje. Skloni se. Nemoj mi kvariš sliku. Mužo, donesi onu rakiju. Pod hitno.